Kada govorimo o akrilu, najčešće pitanja koje su vezana za akril je da li je akril toksičan, da li je štetan po zdravlje, da li šteti samom prirodnom noktu, pošto ima jak i čudan miris. Obično ljudi onda zbog toga imaju predrasude. Evo da jedno sa sva vremena razjasnimo tu nedoumicu. Ne, akril nije toksičan, slobodno možete raditi nokte od akrila. Devojke koje žele da nauče nokte da rade, a plaše se, nemojte se devojke plašiti, slobodno dođite da naučite da radite nokte od akrila. Edukacija za akril traje 5 dana. Prvi dan se uči teorijski deo samog prirodnog nokta i pripreme za prirodan nokat za rad sa akrilom. Onda dolazi model nakon toga gde se prvi dan radi taj postupak na tipsi, znači sama kontrola materijala, odnos tečnosti i praha kada se napravi kuglica, kako se ona raznosi na nokat i zapravo gde na noktu i do koje granice treba koju kuglicu postaviti da bi se ona povezala, da bi se dobio pravilan nokat. Drugi dan, devojke vežbaju takođe na tipsi akril, s tim što se ubacuje i trajni frenč. Treći dan, radi se izlivanje na šablonu, opet se vežba tehnika turpijanja, tehnika nanošenja materijala, pravilan odnos, postavljanja materijala na nokat. Četvrti dan radimo trajni frenč i radimo isto tako kontrolu materijala akrila, popunjavanja na frenč. Peti dan radimo korekciju, sve one tehničke greške koje se javljaju kod nepravilnog nanošenja akrila. Kada se rade korekcije, jako je važno da devojke umeju da prepoznaju svoje greške u radu. Jer na taj način kada im dođe klijent koji je radio nokte u nekom drugom možda salonu, one će moći da prepoznaju te tehničke greške i znaće kako pravilno da isprave te greške kako bi nokat tehnički izgledao kao da je tek sada napravljen. Iako mnogi misle suprotno, zapravo akril je najlakša tehnika i mnogo je lakša od gela. Jer vi kada imate potpunu kontrolu materijala i kada složite akril na nokat, zapravo možete nokte uraditi za 45 minuta. Htela bih samo da napomenem, kada su akrilne boje u pitanju, takođe devojke greše, mešaju akril, akrilni prah sa akrilnim bojama. Znači, akrilni prah je supstanca od koje se dobija smesa za modeliranje i pravljanje samog nokta, a akrilne boje su vodene boje sa kojim se radi crtavanje cvetića, latica i nekih ostalih figurica po noktu. To je čuvena takozvana tehnika one stroke. Pored basic edukacija, devojke takođe mogu dobiti edukacije iz 3D nail art u akrilu, pravljenja latica, cvetića, listića i ružica. I za devojke koje dugo godina rade akril, imamo takođe napredne seminare gde devojke mogu naučiti dvostruki nail art u akrilu, gde mogu učiti pinching akrila i neke daleko zbiljnije forme u akrilu. Ovom prilikom pozivam sve zainteresovane devojke da se jave na telefone 320279 i 060450805 ili da dođu u naš edukacioni centar u ulici Đorđe Jovanovića broj 5 na Dorćulu i pridruže se Cesar Secrets timu, jednom od vodećih evropskih svetskih akademija.